Doktorka Ana Giffing zna odgovore na silna moja pitanja. Znam da ćete nam sve odgovarati, ne samo tačno, nego će biti i zanimljivo. Zato što pričamo o trudnoći, a koja su pravila u ishrani trudnica primenjuju? To treba više voća, povrća. Nekako se misli kad žena ostane u drugom stanju da se menja život iz korena. Trudnice same po sebi već imaju te takozvane pike, tako da sećamo se svi onog filma crtanog do duše, naravno 101 Dalmatinac, kada je mlada trudnica istrala svog muža i nemoj da mi se vraćaš bez jagoda, a unutra uđe onako cijela snežna oluja u njihovu kuću. Tako da trudnica treba da sluša neki taj svoj instinkt. On će reći da li treba da jede i kada treba da jede voće, kada povrće. Ne treba da preteruju količini, to je jedino što je bitno. A vitamini, minerali, je li to kao se dodatak koristi ili kroz hranu? Trenutno je dokazano da određene vitamine ne možemo dobiti putem hrane, tako da mi trudnicama preporučujemo da uzimaju i folnu kiselinu i da uzimaju polinezasićene masne kiseline kao što je omega. Ja preporučujem i vitamin D, vrlo često i neke preparate, a već i preparati za trudnice imaju joda i fosfora, što je izuzetno važno za razvoj inteligencije bebe. A šta ne treba jesti? Šta nikako ne? Ono što ne treba jesti, to su ti brzi šećeri, što, nažalost, ukoliko se pojavi potreba za takvom vrstom hrane, podrazumeva da je došlo do razvoja već neke insulinske rezistencije. I to je ono što trudnicu može da uvede u predijabetes, dijabetes, takozvani gestacijski dijabetes. Izbacimo sve što može da nam naudi. Dakle, brzi šećeri, kolači, sladoledi, neke jeftine čokolade, to je sve ono što treba izbaciti. A alkohol, kafa? Kafa može da se konzumira umereno, da bude nezaslađena, da bude posle obroka. Što se alkohola tiče, ja ga trudnicama ne preporučujem povremeno ukoliko se ode na neki ručak ili večer, u čaše crnog vina ne može, odnosno crvenog vina ne može da škodi, ali drugi alkohol nikako. E sad, kako beba raste u stomaku, jer se tu menjuje neka pravila u ishrani? Apsolutno ne. Priroda je takva i tako se postarala i tako je dizajnirala svakog čoveka, da kažem svaku ženu koja i nosi tu bebu, da te potrebe beba nadoknađuje, dakle, uzima zapravo sve ono što je... To je jedan mali parazit koji raste. Taj parazit je toliko zaštićen da ne može mama toliko mnogo da naudi, koliko mi sad baš i puno pričamo o tome. Ali on će uzeti sve ono što mu treba, tako da mama, kako beba raste, treba da unosi umereno dovoljno svega, dakle, od proteina, dakle, belančevina, preko vlakana, nekih, dakle, voćkica, do pravih vitamina koje se nalaze u povrću. A kad joj se prijede nešto u 2 sata noću, što ćemo onda? Pa mi ćemo to, da kažem, istolerisati kad je trudnica u pitanju, ali ukoliko jede zaista onako, što bi se rekao, dobro po satnici, sa dobrim pravilnim kombinacijama, nema šanse da se to desi. Pa nešto je nažulja, pa i se prijeda torta koja je u frižideru, recimo. E, to bih tako bude. To bih savjetovala da izbjegne, jer je to nešto što će da napravi veliki problem sa bebom. Dakle, tu je negde ta neka oscilacija šećera koju beba ne može da istoleriše. Dakle, njen sistem nema dovoljno dobru zaštitu da se izbori sa tim nekim stravičnim skokovima šećera koje mama može da napravi. Da li buduća mama treba da ima neku satnicu po kojoj jede, broj obroka u toku dana? Uvijek je preporuka da tu postoje 3 glavna obroka i da postoji ta neka popodnevna užina koja bi mogla da bude ili neka crna čokolada, neka voćkica, da bude orašasto nešto, dakle da budu bademi, lešnici. Može uvijek sebi da napravi jednu lepu zakusku.
popodnevnim satima je okej da to bude recimo 2-3 parčeta crne čokolade sa nekoliko lešnika. Parčeta one kockice. Zato što neki tumače kao parče. Pa kockice, da. I onda da ne bude sada biranje, kao što mi kažu pacijenti, pa dobro, doktorka, znate kako ima onih čokolada što imaju samo 4 kockice. Dakle, nije ni to toliko bitno. Bitno je samo da napravi dobru kombinaciju jer je to dobra energija sa dobrim vlaknima, recimo ako su u pitanju dodatak badem i lešnici. Suvo voće je izvanredan izvor energije. I polako da se jede. Polako da se gricka, da kažem, da bude lep pravi obrok. I u večernjim satima maksimalno da izbjegava ugljene hidrate tipa pizza, pita, testenina, bilo šta što je testasto, hleba i tako dalje. Jer je to vrlo teško stvariva hrana i ona može da napravi problem i bebi. Budući mama ne treba da brine, nastavlja normalno da jede ako je do tad pravilno imala ishranu, ako ne, naučit će kako da se pravilno hrani. Prvo tako, mi ja zovemo to drugo stanje, ali je to zapravo samo jedan fiziološki moment u životu žene.